Zagreb, to je ozbiljan grad, to je meni Zoro Evropa, brate. To je Evropa, to je kultura. Metropolis pravi, je li tako? Ušao si usta, nisi rekao ni dobar dan, ni zdravo. Zdravo, kaj te nije komunistički pozdrav. Strah te pizdu srpska, a? Jel te strah? Kažem ti, Zoro, čudo grad. Čovječe, neću metak u glavu, jebote, neću da me neko sutra u Savu baci. Koji kurac to meni priča, hoćete, ja bacim u Savu. Uzme to, šta gledaš, jebo, metra sam. Jes mi drago da sam upoznao momke iz Zagreba. Tu stani. Na, primi. O, pičku. Uzmi ga pička, ti matre, nemoj ti glavu razbiti. Dobro. Ajmo, lezi da prodi gleda dole, pička ti matre. Ajmo, da lovu jebem ti matre. Koji me kurac gledaš, hoćeš ruku u glavi, pizda ti matre. Adekvatan grad za život. To je čudo grad. Malo gdje se pušite. Dobar dan, poštovani gledalci, nalazimo se ispred stadiona Marakana gde će za nešto manje od pola sata početi večiti derbi između Zagrebačkog Dinama i Beogradske Crvene zvezde. Istine Tardelije! Koji vam je kurac, kujiš? Pa nismo se između sebe došli kuć. Kujiš? Naravno, svakog derbija puno očekujemo kao i od ovoga. Dobru utakmicu, 3 boda i naravno nekome da polovimo pičku. Stavi pravu stvar na pravo mjesto. Žuti, kaj, si spreman? Spreman. Dečki, akcija. Jel ti mogu ja kak pomoći? Da, možete mi dati izjavu za Beogradsku televiziju. Možete vi meni da date recimo pičke? Dobrodošli u Beograd! Najebali smo. Hoćeš da pevaš ili da te karam? Sad možete da širite bratstvo jedinstvo. Evo. Koga kara, ti njega ili on tebe, a? Imao sam šanse. Fakat jesi. Maš dečka? Izvoli. Šta studirate? Filozofiju. A divno, kujiš, divno. Ruki u vis, mamicu vam jebem! Stavi pravu stvar. Stavi pravu stvar. Ako ovak nastaviš, jedan dan buš će Dinamo kupil mamu ti jebem. Da znaš da budem, da malo reda uvede. Ti buš reda uvede. Jel' tak na svakom gostovanju?